ništa ne radiš, samo sediš. Samo sediš i gledaš u ovaj televizor, ući ćeš u njega na kraju. Kako ništa ne radim? Ti nikada nisi zadovoljna, uvek mi nađeš neku zamerku. Sam te doveo da ti bude lepo i da uživaš. Šta sad hoćeš više? I šta si drugo uradio? Šta sam drugo uradio? Našao sam smeštaj, platio sam smeštaj i dovezao sam te ovde 2 sata. Nije trebalo. Bukvalno si uzeo ovako volan i ovo si radio, ušao si na Booking na 5 minuta, našao lep I smeštaj, ti uzmeš tanjir, i to je to. ti uzmeš tanjir i bukvalno ovako radiš. I posle uzmeš krpu i ovako obrišeš ruke i ostavi i ne razume. Moguće da ti mene tako omalovažavaš. Sram. Ti mene što omalovažavaš, šta, ja sam ovako vrtkao volan i stvorio se ovde, ne razume. Ajde nađi mi i ovde šta ću da radim, a ti bulji u televizor i dalje. Možeš da uzmeš da usisaš sutra kad budemo kretali kući i bit će još sudova posle ručka da se opere, ne razumem. Ma sram te bilo! Usisavaj sam!